Vitinga, vitinga. Na istoj lokaciji veliš, jel? Imao možda gdje onog Armina? Pa šta ima Armin? Raste se izgleda, a? Raste se, maša, vidim, evo, gotovo si stigo me. Šta ima novo? Pa ne, ali šta, eto. Nađo te ja ponovo ovim tvojim Miljanovcima. O, još. Miljanovci, moji najljepši. Miljanovci, tvoji najljepši. Jeste. Kome ono pripadaju Miljanovci? Opštini. Tešanj. Tešanj. Evo, da ponovimo malo, da utvrdimo gradivo. Jeste. I, kažeš, onako, nešto novo, malo više, malo manje. Ja. Šta je tačno promjena najveća? Promjena govoca. Nema koke sam ukinuo. Koke si ukinuo? Nema koke sam ukinuo, skroz. One što su bile ovdje? Jeste. Imao sam, sad, zadnju 20 komoda imao. Da. I prodao sve, nisam, to je pride komši u plastenik, pride, on pride tam i ja prodao sve što će. Uzovi ovce novi, tako sam uzio. Armine, naša prva priča ima godina dana. Imao, gledao sam baš uči. I tada smo snimili i tada si imao koliko tačno? Imao, ovna je dvije ovce i janje. Ovan, dvije ovce i janje. Ja. Šta je ostalo od njih četvero danas? Ostalo sve, samo nije ovan ostalo. Nema ovna? I ono janje nije ovdje, ono sam prdu janje. Otišlo janje? Ja, mati uvod ostalo na njegova i eto to, što, ona se nije prošle godine ni ujonjila. A sad imao najveće janje tu gdje. Ali? Ovo mi je sad prišlo od komšije janje. Bom. Ozbiljno? Jesu. A ova gore nisi tvoja? Nisu. A, to mislio se kada nisi se toliko proširio. Ma nisam. Ali ideš lagano? A idem. Uglavnom broj se utrostručio, jel? O, jest. Koliko je ukupno sad ovdje? O, imao 9 komada. 9 komada? O, ja jesem, nisam čuo po njimama. Nisam bio u koći. Bio išao dole, išao. Niko sam stigu. Armin se nije šalio kad je rekao da planira. Jedan mi je rekao, vidite, neće 3-4 mjeseca još čuvati, ali eto sad nek vidi da sam čuvao. A to govoriš komentarima što jest, je bilo? Jeste, komentarima što je bilo, kaže neće on još dugo biti. Eto vidiš da je bio i da imao još i proširit će se još ako bude. Jel ima nosići? Pa nije, sad se sve i ono uvca. A to je sve sada, jel? Sve se i ono uvca. Da. Ovo je nije moje u prvu udevu kod komšije prišlo. Ovo eto izgleda slađa mu trava kod tebe. Ja. Slađamo troje, moja trovi, mogu napolati još volku. Ima trave još toliko. Mašala. Moj. Armine, koliko godina danas imaš? Pa trebam napuniti sad 5.28. 14. godina. 28. maja? Jeste, da. Sad 28. maja. Punih 14. Jeste. Znači, jeste! Je ono Nena, Armine? Jeste. Smo snimili je. Aha. Mašala. Svaka vam čast! Još malo ostalo. Još se krećete, nemoj Armine, javi Armine to. Kako ste? Evo, dobro je. Evo, pa nema veze. Ne bi ja prošao kraj vas da se ne poselamimo. Sramota je. Selam. Aleikum salam. Kako ste mi? Dobro, hvala Bog, kako ste? Mašala, da se ne urekne. Ami Bože. Krećete se. Može i bolje. Hodate. Još hodam, pa ne znam dok leću. Ja sam se parkirao gore namjerno, ispred vašeg ulaza. Ja samo što sam se teke smjestila, rekao Elvira, samo hoću leći, a ja te pogledam. Ozbiljno, a rekao Armin, znači da će doći. Da. Sinoć on bio, hoće da uvijek šadi. Drugi već. Pa evo, da ugrabimo malo, da vidimo šta ima novo. Kaže da dokaže da se nije šalio kad je rekao da će širiti stado. Pa mora on proširiti, ne ima. Teško, nema, jel? Nema prostora. Evo Ivan sve ispravio, sad moram zvati čovjeka da mi zagravati. Da? Sve provaljivaš, žicu. Mora popraviti se. Jel, Armin? Kaže Nena, ima malo tu
par njih koji prave probleme. Pa kaže malo... Ovan zgruha sve, evo. Pa malo na ogradu, pa malo na žicu. Ma daješ koji god, sve ćemo to skinuti tu, neko osjeća. A, otvoriti, ja, bez granice. Ode bez dalje, granica, sine. Evo. Pa vidi, evo kako... Nena je možda upravo, kako si ti rekao, imaš tu i komšijsku, došla je kod tebe ovca. Ja i moja prišla. Prešla, pa ja, vidiš. Pa Janje. Malo Janje. Vrati ga gore. A izgleda, kaže, svađa trava ovdje u... A ne ja trovi. Pa šta čim ja, ako ne ima neke, goni dalje. Jesi ovo Jacić? Nisu, ovo su Horci, ovo su moje Djeverovići. Da, znači, pa možda je to razka, rekao, da nije rekao šta... Nije, nije. Da nije rekao šta do zemlje, do prezvera. Nije. Kak ste mi vi? Dobro, hvala Bogu. Ovu godinu dana se nismo vidjeli. Pa nismo se vidjeli, bila sam bolest. Bilo vas je dok učilo, ono što kažu, jel? Lani uz Ramazan, oko po Ramazana, obori me i mene i nju, korona. Pošla da tu se prigledam da vidi ona kašlje, ja ne kašljem, ali ne, ja ne mogu jest ni, ništa, sve boli gotovo. A ja ti u ambulantu, kaže moraš i tam izvati, i mi obi. Da. Izvadimo, vratimo se, ja pozitivna, ona nije ona neka. Ozbiljno. Ona gora nego ja. I 15 dana bile smo u tim zatvoru, kako se kaže. Karanteni. Ja. A ostali tu u komšiluku? Djeca, unučad? Pa gore su nas pratili, nisu oni kod mene. Mene zovu otali, stešnja, zovu me, zove policija. Da, da smo dobro, idemo. Sve te provjeravali? Sve. A sad opet prije jedan... No 10 dana, oko pol Ramazana. Prošlo jedna sedmica, ne znam. Zabol me stomak. Nije bio nas tu Ramazan, jel da? Si. Kad sam išao u bolnicu, nije bio nas tu. A, prije Ramazana. Prije Ramazana. Februar možda, znači. Ja. Da. Zabolio me stomak, malo nisam umrla. To je bilo pod upitnikom. Jesu utvrdili šta? Jesu. I uhitnu, i tam odmah sve pretrage. Moraš, kaže, ostati u bolnici, pa ja kao doktor. Rekao, ja sam bolovala koronu. A on će mene sad samo malo i riječe korona i samo će me zamotao u vreću u sandu. A ste se izvukli, evo. Devrani sali se, jel? Aj, oni je meni sve pretrage, pa de sad i ono gutaj si, jel? Pa sve, da vidi se šta je. A, hoćete nam sada, koliko je sada godina? Koliko ste sada navršili godina? Pa ja mislim da je sad 78, jel? Mašala. Ja mislim i sa 70. Evo da se prisjetimo i gledalci i ja da se prisjetimo. Znači, dobre godine, ali opet ste evo izdurali. Pa ja gledam tebe kad ti Šadi, ja sam Šadi, sve te slušam. Ona najde u sebe na one. Na telefonu? Ja. Tata sve, Vrada, znači. Ja. Ništa, hvala. Sve ona, oni najde. Evo ga, mama, oni šta dolazi u Arminke. Da, i, pa i vama i Arminke. Ja. Da, nisam bio, ja sam bio. Moram ja gori s tobom u kući malo da popričaj, mam. Imam dosta toga ispričat. Hajde, govorit ćemo se, evo da ja malo s Arminom. Samo ti s Arminom. Da vidim, narastu. Šta pa se dešava, ova djeca rastu kroz vode? Znaš kako? Kako sam pošao ovce i tam meni, on bio lišni. Znaš sam kada je došao, kak' je bio. Pa bio je meni ispod ramena, čini mi se. Evo, kod te njega mali. Mislim kao više mali, ja sam sad veći od tebe. Evo, boga mi, prešao je štap. Ja. Čini se isti onaj štap ko prošle godine. Nije. Sad je drugi. Nije. Da on islomio šta je bilo. Pa dobro. To bi ogor naštilo, onaj, zagrablje. Pa šta uzeo sebi ovaj? Nema zanata bez alata. A i svaki se lomi i valja mijenjati. Ništa, vidit ćemo se ovako Bog da. Nemojte šta hatet, da vam popričam malo sa njim. Pričaj s njim koliko hoćeš. Ja jutro dojdem i čuvi da mi tek ispreza, da tek ja šta posijem ove godine. A ovo je taze ovdje, znači tek isprezana. Danas eto, sad. Da. Prije 12 isprezo. A čini se kiša će. Nek pada. Gotove sam. Tu. Nek pada i... Ja ti ovo vangor sam isfrezala. Nisam ćela freza, rekli bili do za kanalizaciju. I nikad. I sad su javili da neće ovdje narod posio, imaju trave, kompir, nikle, evo i mene van teke krajograde i niko mora se okopati. I neće da te odiraju da... Pa neće, oš se dalje. Kud idu asfalt ima oš se dalje gore. Da. Ima gore voda u Bukovcima. I sad se idu tuda mrove da vrate kanalizacije, da ne bi ošlo vodovod je tu dalo u nas. Da.
Da zaštite vodu. Da zaštite. Da, da. Ništa, doćemo pa ćemo pričati. Može. Armine, ostale ovce, ja znam da eto, prošle godine šta je bilo i janje, jer si ukupovo nova je. Ja pripravio sam, imao dvije sam imao, imao i janje. Da. Ti lješcu jednu imao, jednu četiri zuba ovce. Imao sam produ, nije mi se sviđali, nisu bile raca. I ja produ i ja uzeo sebi ove druge, uzeo tu od njega. Od komši? Ja priveo sam. Da. Šao je moj, eno, uzeo onu goru ovcu i uzeo onu tam zadnju. Ne. Da, da, da. Lijepa janja ove. Kaže, njena nema prostora. A šta ti kažeš? Jel planiraš širiti ili? Ja planiram širiti, ima prostora vitrovi. Kako ne mora biti, mora biti još. Ali i onu tam sam zagrodio, ono, četiri dugo. Dao mi čuj džabi da će koristi. Da se uvedu ovce, jel? Ja obrođu, možda bile tu, noš prošle godine kad dolaze da je sve buce bile. I ja sam to sve iskrčio, uzeo sebi trimak prošle godine, iskrčio sve i ostalo mi sve moram onda u sredi još nešto. I to ću sad iskrčiti za koji don. Pošto ne idem sad u školu, ali tri, če dona kako ide i Bajram i ima ideje. Da. Ti si uspio sebi da iskombinješ slobodno vrijeme, yes. Znači... Pa joj, dok ima slobodno vremena, da moram rodim. Da se... No, da se ne zapušćaju. Prošli put sam te pitao da li braća ili neko, da li ti hoće pomoći, šta promijenilo jest, za ovu godinu? Promijenilo se, hoće sad malo pomoći. Na? Pomoži sad upru malo. U dušu, ono što se kažu, pomalo, jeli? Pomalo pomožim. Jo, najgore im je onog štalu kad trebam kidat. Ne moraš pokidat, one to nagovočaju dobro. I onda mi pomogni, nož. To mi je najgore, ne trebam ništa više pomoći, samo to. Da. Dobro je, sad sam sve naučio sebi. Samo što ne znamo šišat uvuce, ovo sve znam. Još nisi to naučio? Samo to nisam naučio, obrezat povopke, naučio sebi, uzeo sprije, makaze, sve. Pa joj, planiraš da negdje učiš, naučiš ili šta? Naučit ću o sebi, pa i mojo, jer ono, oni svoji naučit će. Imao upoznao sam od prošle godine 15 čobona, oni svoji. Da? Imao jer ono, imao jedan iz škole, imao i dosta. Vidi, ja sam očekivao, rekao, sad će rekao Arbi. Ako reko nastavi ovako, zapustite školu. Međutim, ne pohvalili ste, nisi viče, ništa ne zapustio se, čak što više... Pa nisam. Ide to. Ja sam isti u školi uvijek. Ne mijenjaš, jel? Držiš tempo. Ja sam tempo držim. Pa te hoću da te pitam, šta ti evo danas misliš, evo godinu dana kasnije. Ja. Koliko ovo sad imaš iskustva sa ovcama? Koliko sad ispati zadnje? Dvije godine. Ono učio sam dosta. Da. Naučio sam lošt rogove janjeta. Jo sad ćemo lošt sutra janjeta rogove. Ozbiljno. A ja ovo janje za priploda, ili ću sebi ili dajđe onaj što je dolazio prošle godine što je bio. Da. Nabavio je ovce i on. Kako nam je on? Dobro je, može. Ima i on lijepih godina pa, zato pitam. Ima on 70, ne znam nija koja je sad. Da. O, imao i on sebi nabavio i oće nea ovna. Sve mu žensko janje da je on. Ozbiljno. Ja. Fali Jovan. Samo fali Jovan, ja imam dva muško ekstra. I onda volio samo na ovog. Ovaj, ovdje prvi strogodin, ja, jel? Ovdje. Dva i pol mjeseca, viš koliko je. A tu ga je ojnila ona od prošle godine što se nije ojnila. Viš da je ona kod tank. Kod tank? Lebeli su svi. Eto viš i ti. Krupne? A ja i ti si snimao sve ti mogu. Je li bilo potražnje? Jest. A bilo sad da mogu sve da hoće sve mogu prodat. Može se znači prodat? Mora se prodat. Ko kaže da se ne mora prodat. Laže, jel skupo da oni tam bubaj neke cijene 5-10 lja maraka ovno i pan. To je, nije to vo neki sad. Pošto je tvoj otišao? 500. 500? A? Pa nije to skupo, jel? Pa nije. Pa imao je ki kilo. Imao 100 kila i meni bilo žao. Meni bilo žao, ba on hero mi na polopke, a tad nisam znao obreza polopke. A ono što bude problem dole, jel? Ja, što je bio problem. Jesi to naučio? Ja sam naučio. Bogan, evo sad mi je ovca prohirala, bila i čir. Obrezu si sad jutro s polopke i zašpricu s prijom i ako bude gore udarću i neksiju. Znači to se mora dočekivati, pratiti? Jo, mora dočekivati, moraš prati. Obreziva polopke redovno, ako ne obrezivaš, odmah hiraju. Kažeš njima sad godi ovo što je malo naoblačilo? No joj, njima to godilo. Ja sam mislio danas šišat ovce. Došao mi ovaj jaran ošišat, ali onaj... Ali ti si rekao nisi još naučio, jel? Nisam još naučio pa bi došao meni danas, jer on nije došao i ja mu rekao, dođi sutra.
Noš, rekao, ajde uđeš ti, rekao, danas, pa neće. Pa što nije, a nije, on možda neće tjeti šišati, jel? A ja. A možda i bi, trebalo si ga dovesti, trebalo si mu ponuditi. Možda bi stao pred kameru da ga snimimo. Ne. Moj, on, 350. Ovoca. Samo? Samo, ja. Samo. Gdje se one čuvaju? Su ovako zatvorenog tipa ili su oni što hodaju slobodno? Kao? Hodaju, čoban. Čoban, nomad. Bili su oni tu ispod kući moji. Prođu. Prođu, ajdu van, goni je to non stop. U njim oni ide, trova je do poda. Koji sad razred? Osmi je, znači devetogodišnja ona. Pa jo. Ta, e, gdje sebe vidiš od prilike uskoro? Evo sad si godinu stariji. Godinu iskustva više s ocama. Kažem, ne ni se niđe, samo s ocama. Boga. Još tu, tebi koji ću joj na moti, samo da završim školu. Odo joj sa ocama. Ozbiljno. Ne vidi mene više ni škola, ni ništa. Čekaj, misliš i na srednju? Ne misliš tek tako i za osnovnje? Pa ne, bit ću ići i srednju. Da? Srednju završim i goni. Pa planiraš li šta srodno ovako s ocama? Nešto kao veterinarska, poljoprivredna? Aha, pa ne već tu ništa. Pa šta ću ja sve znam oko nje, šta ćem? Šta ćem, dojem di stula, dojem sve. Ne trebam ništa, ja kad znam sve oko nje, šta mi brinu. Znači još samo šišanje ostalo samo da se nauči. Samo šišanje. Boga, naravno. Ne smijem onaj sam mogu posjeti u uci. No. Naravno, mora se naučiti. Ja moram se naučiti, moram s nekim ko zna. Vidi koliko je manja glava nego ovca, pa ide u školu da se nauči šišati, jel tako? Aj sad šteta što nema škole za ovcu. Šta će? Je ovo najbolja škola, na livadi? Jeste. Životna, kako kažeš. Ma najbolje. Dajđa pomaže, pomažu. Pomažu svi. Ovi iskusniji, malo stariji. Ma ja, ma ne znao ni on toliko, on znao šišat uvcu. Ono šiš, on je dva sota šišio tri uvce. Sad vidite, bilo sako od mene tu imao pol sota. A taj je tvoj prijatelj, za koliko može šišat uvcu? Ono šiša za 5 minuta. Ali on šišio dva sota tri uvce. Ono šiša za 20 minuta sve. Ozbiljno. Ma ja. Toliko stručan? Do znova kad došiša 350. Jo, mašinom ili makazama stavljaju? Makazama. One pravi makazama. Makazi pravi stavljaju oni. Da. Ma ja. Boga mi to umjetnost tako brzo. A znova, pa dek, kad se baviš 5-6 godina moraš znati. Pa ja. Armine, ja se ne mogu sad sjeti tačno da li sam te prošle godine pitao, jel skup ovaj sport? A kaki skup on? Danas u oca ako je dobro hroniš, ne mora više od 5 maraka uzeti. Da je debela, ne znam koliko, jedna ova. A ja bih preporučio ovim svojim vršnjocima da se moni telefono i da ufate šćop u ruke i da goni uvce sebi. Jer ne od telefona ništa. Ona viče 1000 maraka, 500 platio. Ja ne bih nikad platio telefon toliko. Je. Uzmi sebi neki solijan telefon. Ja samo uvce gledam. Samo gledam kako ću napast, kako ću ovako, kako ću onako. Jer jo, subota ne da, ja sam kod ovo oca. Ali eto, što se tiče da je teško odpočet, nije. Znači, treba malo pomoći ovi, znači da se malo upraksoš, eto, znači, treba ti da ti neko pomogni, da ti kaže kako ide oca, šta treba, eto. Nije ni meni, eto, da se jove i meni oči mriti, eto, šta god treba, eto. A za neki početak onog, pa to se zove početni kapital, što bi rekao. Ja. Kako si ti otpočeo? Otko se došle prve ovce, da nas malo podsjeti. Ti su to nama možda ispričao, ali kako da otpočne neko, neki tvoj vršnjak, kako da on otpočne ako nema para? Pa ako nema para, ja sam svega rodio. Ja sam prvo rekao oca da mi uzme. Eto, prvo ocu rekao, kupi jedno dvoje janja odi, bit će rekao nešto. I ja je kupio meni ovce ovu tu, ali bilo to malo, bo 4 mjeseca. I kasnije njega je ono govna. On od prošle godine. Njega dvoje kupi, ja sam tako čuvao i bilo on svega. I onda sam ja uvodio bez pitanja šta ću rekao. Sve zapušća ono. I kasnije ono, dođe Dajđa s kombijom tu jedno jutro, kaže evo čovjek daje za 240 maraka ovcu. I ja kupim i nju, tu je ta crna. I ona se meni ojonji, i ona se nije jojnila. I ja prodavam ovna, rekao mogu bale uzeti, mogu sve. I nja dvije ostavi mi kasnije onu malo pomalo i eto, zarodi se, eto kupio onda one dvije uvce bilo jeftino. I ja uzu, prodao opet za 450, imao svoji porov na miriju, uzu ovi velike uvce, dobri, sam konto za priploda sebi. Eto, imam sad oni, imam ekstra jedno janje tam,
žensku, jedno ću možda zaklat sebi, a jedno ću ostaviti sebi za priploda da imam. Znači, možemo doći do zaključka, ti si svoj džeparac usmjerio u ovo. Jest. Ti si ono što mnoga djeca dobivaju, dobivao si ti, ali nisi planirao nove igrice, novi telefoni, nove igračke, nego... Nisam, ja sam bio online gonio telefona i svašta nešto, kompjutere i sve. Sve sam to prošao. I nisam, ja na kompjuteru jedan dan sjedim i ja tam i snimam jedno čore, bon, gore. To sam ja onda zavolio. Zavolio ja tu, bon, ne mogu to pisat. I onda, hej, napravi štalo, hej, ovako, enako. Ali nije opet to moja zemlja gdje naštal. Nije to moja, let, dole mi tetke od ti. Ali to 2 godine već se držio. Niko naš nikad nije rodio tu. To se uvijek ostalo za poli se. Zapušteno? Ja. Djedra metru za poliju. Sve za poli tu dole. Znači imaš malo i pomoći i sreće. Jest. I porodici i u komšiluku. Ali, ipak mora biti volje. Ali mora biti ljubav. Ono ja bez volje ništa. Ako nemaš volje, moraš i slobodno ostaje na njivi gore i nek se oma posled otiće neku. Ili kući. Ja. Ako nema volje, ba ne moraš stajati. Aj ti stuj sad 2 sata. Aj stuj 2 sata, ti puku bi neku ba na njima. Rekao bi, te juca i sve. Pa ja. Pa, ne more. Cezurca ćemo tarbi. Pa ne more ja. Preletio si malo. Pa ja ne more niko stajati 2 sata ovdje, 3. Treba na post uci, ne moraš ti 10 minuta na post. Znači mora biti ljubav. Pa mora biti ljubav, ne bez ljubav ništa. Armine, evo sad si dokazao što znači godina praksi. Yes. Kako si se prošle godine mučio da ga uhvatiš? Ma joj, to nije jedan jarao moj kuku. Ali to je ono što sam malo prije rekao, odakle je bila nejena, bez alata, ne ja znam. Ne, ja bez alata, ništa. Da. Jel to malo prije što si nam pričao, novi podmladak, Ovan? Još, 2,5 mjeseca. Mašo. Ovo je, vidiš, debel po riba. Mašo. On kad imao, vidiš ti u njega nogi je čač. I u njega dajđa ga, ono što kaže. Da formiru, bo. On je njega dok je vidio. Dok se ono janju, bon. 10 dana nije imao, kaj da vidite njega ostavljan meni. Ozbije. A ja vidite u njega glovi, bon, tu je. Ono, ljepota. Evo, brzo on. Rogovi dobri, sad ću zavološiti rogove. Da idu. Šta to znači? Pa da idu, eto. Da idu, eto, da je ljepši, no, radi estetike. Ovako da idu u krivinu kao ovi veći. Jest, man, to je prirodno. A ovo će ja zavološiti gori da idu, znaš. Da. Da bude ljepši. I kad prodaješ, odmah bude skuplji. No, estetika. Jest. Svidio ti, znači taj detalj nisam znao. Šminka i kod ovna znači jest. Ima. Ma najbitnije da je debe, ako ne je debe, on ne more napredovati. Da, no. Zdravlje i... Ma ja, Janje tu, ja kad sam vidio nogu njegovu, ba ne, ja, tu je napredovalo, ba ne, ja ide ko izvodi. To je to, ja, kako jo. Kaže, to je to. Znaš šta sam primijetio, Armine? Sad im nisam problem što sam uvodio da se vrate. Prošli put sam morao se odmaknuti da bi ona došla u štalu. Ej, se navikla na norad, kao u mene non stop neko imao. No, uvijek neko dojde. Su ovo ženile malo? Ženile, ja. Bilo je na bol. Što nisi između njih stao? Ja, između, ja stao. Gdje su ne mi jedu? Be, i sebi. Vidj mame, što se brine. Sad će on pusti djecu, a ne skiraj se. Eto robi ko nije. Jesi ono komšinu Janje vratio? Nije, vratio sam. Neće, zna one, ja sam brođao. Da ne prisvojiš. Neće. Emo je snimio sam, vidio je komšija gdje je Janja, znaš. Či ovo će jednu pada popa.
Pozdravio bi onaj čovjeka koji mi je donirao 150 maraka iz Amerike. Eto, hvala mu puno. Živ i zdrav bio. Anoniman, jel? Anoniman. Dobro, dobro. Nek ti štimi u usci malo, se vidi. Ovo ja svaku noć ovako prostrim. Razumiš? Što im ovo? To onaj su, ono. Viš, jel sam pastir na gledu. To ne ližu, jel? Ja, jel da. Viš. Evo ti spreje ovaj za poloke sam na gledu, viš. Mm-hmm. Za poloke nabavi ovdje. Sve. Šta nije? Maka za šišanje? To nije. Nisi nabavio? To će on donijeti po meni. Ne, to ja nabavim sve. Donijet će u meni po džabi. Dobri su, dobro. Kogod je došao nije rekao da ne volio nijedna pogleda. Uvijek kaže dobra, kaže imaš dobre uvce. Imam za sve ove ponde. Daj mi za ovu i za jednje često maraka. I za ovu za često maraka. Znači nije problem ih prodati. No kak? I za ovom nam daje često. Evo problem nabaviti. Pa problem, pa imam ja ovi znaš jer one pa dadniš koju marku više i dadnite. A ja, nije ono problem nabaviti. No nije problem ni prodati nju. Postao si pravi, znači ovčar i trgovac. O jo, to sam prijatelj. Znam, pa znam kaj vidim sad kako. Znam Boga, nabavio sam ono uvijek. Znam, kad mi je dosta naroda mi rekla kako šta ide. I ono, još malo kor ja kroz praksu, znaš, meni prohira, ja još opet volim kad prohiram. Ja se učim onda, znaš, učim se. Dobar si, ali. Zatvorilo se. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Brada Team.